Goran Vesić danas podnosi ostavku. Odluka je moralni čin, nisam odgovoran za smrt 14 ljudi, kaže Vesić. Više javno tužilaštvo do sada je saslušalo 40 ljudi. Predsjednik Srbije uveren je da će nadležni utvrditi ko je odgovoran za nesreću. O procedurama i postupcima za rekonstrukciju zgrade glavne železničke stanice u Novom Sadu za Euronews jutro sada govori nekadašnja ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Čuli smo danas iz Šangaja, odnosno beogradski mediji prenose izjavu premijera Vučevića pred konferenciju za medije tamo gde je rekao da će prihvatiti Vesićevu ostavku. Vi ste pre nekoliko dana rekli da ste vi na tom mestu u tom trenutku da biste vi ostavku podneli odmah i odmah se stavili na raspolaganje državnim organima koji bi trebalo da ispitaju šta se dogodilo. Kako sada vidite ostavku? Evo sada već ministra. Da kažem nešto, ne radujem se ja ostavci jednog ministra, u ovom slučaju ministra građevinarstva, zato što nekako niko od nas nije ni mirniji ni sigurniji. Dakle, ja ću da budem mirna onda kada stvarno istraga se završi i kada mi vidimo šta se desilo. Dakle, kad zaista saznamo šta se to desilo i zašto je ta nastrešica pala. I iz dva razloga. Dakle, jedno je zbog pravde, istine, zbog toga što su nedužni ljudi stradali i svi oni koji se danas nalaze u bolnici. A drugi razlog je da nam se to ne ponovi. Dakle, da vidimo šta sve treba da se popravi, šta sve treba da se uradi, šta sve treba da se promeni, da do ovakvih stvari nikad ne dođe. Tako da, dodatno ja zaista mislim da mi moramo da pooštrimo neke procedure možda. Možda je i to jedan od razloga da vidimo kako je ko radio svoj posao, koliko je ko bio uključen u neki projekat i tako dalje. Koliko je inženjerska komora takođe aktivna u smislu, ona je ta koja daje licence inženjerima. Hajde da vidimo kako se te licence daju. Dakle, ima dosta posla za svakoga ko se nalazi nekako u tom krugu, da tako kažem, u lancu svih onih koji vode tako velike, ogromne infrastrukturne projekte, jer to su najveći projekti u našoj državi. Jučerašnji naš sagovornik ovde u temi jutra, advokat gospodin Ćorda, rekao je da ovde nije cilj da istraga bude brza, niti da brzo dođe do sudskog postupka, već da bude temeljna i da se temeljno istraži šta se zapravo dogodilo, pa da onda i odgovorni za to budu kažnjeni. I potpuno je u pravu. Samo da vas pitam nešto. Dakle, evo, 27.2.2018. je taj trenutak kada je potpisan ugovor o izradi idejnog projekta između Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i Saobraćajnog instituta CIP. 7.17.2018. komercijalni ugovor o modernizaciji i rekonstrukciji mađarsko-srpske železnice na teritoriji Republike Srbije, izvođač konzorcijum kineskih kompanija China Rail International Company, skraćeno KRIK i kompanija CCCC. To je inače juče tu hronologiju svih događaja je i objasnio Goran Vesić na konferenciji za medije na kojoj je rekao da će podneti ostavku. Vi ste rekli pre nekoliko dana i to da trebalo bi da ode u tužilaštvo i da kaže sve što zna o tome. Postoje li, ovo su stvari koje su se inače dešavale za vreme vašeg mandata, ove koje sam sada navela, postoje li nešto što bi vi trebalo da kažete, odnosno što mislite da imate da kažete u tužilaštvo? Apsolutno je sve javno. Mi ovde to što pomenjete jeste ugovor koji je napravljen za modernizaciju i za stvari stvaranje praktično prve brze pruge u Srbiji, Beograd-Subotica, Beograd-Novi Sad, Novi Sad-Subotica, unutar koje se nalazi sve ono što treba da se uradi u jednoj rekonstrukciji. Taj ugovor je napravljen na osnovu strateškog sporazuma između Narodne republike Kine i Srbije. I taj idejni projekat koji vi ovde pominjete je idejni projekat koji praktično je radio CIP, dakle naša, kako mnogi kažu, naša najbolja projektantska kuća i jedina. I jeste, da, i mnogi projekti su rađeni. U tom smislu i sve najveće projekte je upravo ona projektovala. Zajedno sa onim koji je bio naručilac tog posla, pre svega, odnosno, a to je infrastruktura železnice. Projekti se rade, projekti mogu da se naprave nekada i mnogo godina kasnije, ali kada dođe trenutak kada vi birate, kada izdajete građevinsku dozvolu, koja je izdata 2021. godine, kada birate nadzor koji je jednako važan kao izvođač, prosto ne može da se napravi uopšte ko je tu važniji, jedni i drugi su važni, onda su oni ti koji dalje prate dešavanje, odnosno realizaciju tog projekta.
Ja zaista ne znam, volao bih da dođemo do tog saznanja, a čućemo šta se stvarno desilo sa tom nadstrešnicom. Dakle, ako nije bila u rekonstrukciji, kako se na njoj radilo, ako se na njoj radilo, kako... Razumete, to su neke stvari koje niko od nas ne zna do onih veštaka i tužilaštva i policije koji će time da se bave. I danas svi koji se pojavljuju negde, svi pričaju da sve znaju. Ja ne znam. Dakle, ja znam da je postojao projekat, zna se da je izabran izvođač 21. da imamo građevinsku dozvolu 21. i da imamo nadzor. Šta su dalje radili od 21. do 24. kada je železnička stanica i otvorena, mi moramo da saznamo iz tih dokumenata. Dakle, da li se nešto menjalo u projektu, što je sve normalno, da vam kažem, to je, građevinarstvo je živa stvar. I kad je živa, onda dakle, oni koji se nalaze na gradilištu sa projektantima, dakle projektantskim nadzorom i nadzorom, su ti koji reaguju i kažu ovde možda treba da se nešto promeni itd. Sve do neke upotrebne dozvole. Znači, mi moramo da vidimo šta se dešavalo na relaciji izvođač, nadzor i na kraju sam projektant. Imamo mi ovde upotrebnu dozvolu. Pa ja koliko čujem, ja mislim, kako da kažem, sve se sazna iz medija. I u redu je da se sve saznaje sad iz medija, ali prava istina mora da se sazna od policije i tužilaštva. Na kraju, koliko god dugo bude trajala ta istraga. Upotrebne dozvole, kažu, još uvek nema i kažu takođe da infrastruktura železnice nije tražila, odnosno nije uputila zahtev za tu upotrebnu dozvolu. Što dalje znači još... Smije da nema upotrebne dozvole, a da se objekat stavi na korišćenje? Pa da vam kažem nešto, ja u moje vreme, kako to kažu, ja sam bila 6 godina ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, nikad se nije moglo desiti da se počinje gradilište, da nemate građevinsku dozvolu, da traje gradilište, da nemate svu dokumentaciju ili da otvarate gradilište, odnosno da otvarate projekat, da ste ga završili, a da nema upotrebne dozvole. Dakle, zašto je važna upotrebna dozvola? Upotrebna dozvola je važna zbog toga što, recimo, da je infrastruktura podnela zahtev za upotrebnu dozvolu ministarstvu, onda bi tu moralo mnogo dokumenata da se uradi pre nego što se da ta upotrebna dozvola. To znači komisija za tehnički prijem, to znači projekat izvedenog stanja. Šta to tačno znači? Dakle, šta se sve dešavalo u periodu dok se stanica ili jedan njen deo radio, pa se onda iz toga vidi da li su pravljene određene promene. I kad date upotrebnu dozvolu, vi ste na neki način garantovali da je to u redu, da to može da ide u upotrebu, sama reč kaže, upotrebna dozvola. Tako da oni koji su nadležni zaista treba da nekako to poslože, da saznamo i da, dopala mi se jedna rečenica koju je rekao i predsjednik, moraju svi da se uozbilje. Dakle, to su veliki infrastrukturni projekti, procedure postoje, zakoni postoje. Mi nismo zemlja koja ima ni loše zakone, naprotiv, naši su zakoni svi usklađeni sa evropskim standardima. Mi nismo zemlja koja nema procedure, imamo za svaku stvar proceduru, svaki korak se zna. Dakle, mora postojati jedna vrsta strogosti koja je, po meni se podrazumevala, ali očito da nekako ljudi moraju malo da se nekako više uključe u ono što je ovaj projekat. Imamo zakon, ali očigledno, i evo to je potvrdila ova nesreća koja se dogodila u petak, da taj papir da nije dovoljan. Dakle, da nije dovoljno što piše u zakonima da bi sve bilo urađeno kako treba. Inače, evo sad, ja ne znam, javnost se s pravom plaši, građani se s pravom plaše. Da li su ostali objekti, da li su ostali veliki infrastrukturni projekti, bezbedni za korišćenje? Znate zašto vas pitam? Zato što ove kompanije koje su radile na ovoj železničkoj stanici su radile i na brojnim drugim projektima u Srbiji. Da li bi sada trebalo izvršiti neki dodatni nadzor na tim projektima? Nadzor se svakako vrši. Inspekcije, znate kako, postoji jedan pravilnik jako važan u Ministarstvu građevine, koji je objedinio milion nekih raznoraznih pravilnika, to sad građane ne interesuje, ali koji tačno nalaže građevinskoj inspekciji u kom periodu moraju da proveravaju sve što postoji od objekata. I drugo, mislim da se zaista pravi sada jedna medijska, potpuno druga priča, da ne govorimo sada o onoj političkoj priči, političkoj borbi preko definitivno tragedije koja se desila i to je jedan ružan deo naše stvarnosti, ali mislim da se pravi i taj jedan drugi deo prike da li je sve bezbedno i tako dalje, ništa nije bezbedno i tako dalje. Ja zaista mislim da je to pogrešno. Ne bih mogla to da kažem. Ali kako, evo, je li vama sad bezbedno, na primjer, da odete i stanete pod nadstrešnicu neke železničke stanice i da se ne plašite da vam padne krov na glavu? Svuda mi je bezbedno da stanem i o tome čak ne mogu ni da razmišljam na taj način. Dakle, ovde ne želim da zvuči
nikako hladno i neempatično, ali nesreće se zaista dešavaju. Nažalost, nama se jeste desila nesreća i mi moramo da vidimo zašto. Suština cele priče i ostavki i razgovora i svega, znači, jeste ovaj drugi deo, dajte da vidimo šta se tačno desilo, gde je to struka pogrešila, zato što ta struka, dakle, funkcioniše, radi, postoji u ovoj zemlji desetine, mislim, godinama. Ajde da vidimo gde je greška, da bismo to popravili. Bilo kroz dokumenta u smislu procedura i zakona, bilo naravno kroz one koji moraju da odgovaraju. Dakle, javnost mora da čuje ko je kriv za ovu situaciju koja nam se desila. A što se tiče sigurnosti i bezbednosti naših objekata, dakle, ja zaista mislim da je to preterivanje i da mi moramo da razmišljamo o tome da sve što se radi prošlo je sve moguće procedure i teško baš da mogu da kažem, znate, sad ovaj most nije bezbedan ili ovo nešto nije. To znači da ovde nisu prošle sve moguće procedure? Pa vidite da ovde nema upotrebne dozvole. Kako mi da budemo sigurni da na ostalim projektima je sve kako treba? Imate CEOP, može da se pogleda sve. Sve što je pušteno ima svoje dozvole. Verujem da takve stvari... Ali to smo mislili za autobusku stanicu u Novom Sadu? Da vam kažem, ja nisam neko ko misli da treba fatalistički da posmatramo sve i da sad kažemo zbog situacije koja nam je teška, koju dan danas osjećamo kao tešku. Kako da vam kažem, ne postoji niko u ovoj zemlji ko možda mu kaže da mu je današnji dan dobar. Nikom nije dobar, ali mi moramo da budemo i mudri i jaki da kažemo čekaj da imamo šta se u stvari desilo i ne možemo da posmotramo je sad ništa ne valja. Znači, ne možemo tako da živimo, to nije prosto način da država može da funkcioniše. Da ne govorimo o milion drugih projekata koji su u toku i koji se rade. Dakle, zamislite sada ako bismo mi rekli nećemo više ništa da radimo zato što se ovo desilo. Ne. Nego hajde da vidimo da li postoji bilo kakva pukotina u bilo čemu zbog čega treba da promenimo stvari. Je li u tom projektu postojao izveštaj, dokument, papir neki, u kakvom je stanju ta zgrada pre nego što su počeli radovi na njoj? Pa to je obaveza projektanta i verujem da jeste. Dakle, verujem da jeste. Mnogo važnije je izveštaj nadzora. Šta je obaveza nadzora? Nadzor nije samo tu da reaguje eventualno na situacije. Ali dokument pre nego što se krene s radovima. Da, ali nadzor je, mnogo je važnije ovo, jer to je život. Znači, vi možete napraviti projekt i da kažete hoću od ovoga ovde da napravim sa četvrtasto nešto. I da vidite da to u suštini možete da uradite. Onda dođu izvođači i kažu ali ovde nam se nešto pojavilo. Onda vam reaguje nadzor ili projektantski nadzor i kaže čekaj da vidimo da li je realno, da li možemo, kakva je statika itd. Mislim da ne ulazimo sad u te detalje koje su druga struka, ali recimo izveštaj nadzora je da nadzor je u obavezi mesečno, pa čak i mnogo pre, dakle i češće, da daje izveštaje svima o tome šta se dešava na gradilištu, dokle se stiglo, šta se uradilo, gde je eventualno neka kritična tačka itd. Zato ja kažem da to što se dešavalo od trenutka građevinske dozvole do puštanja stanice i to što je radio nadzor i izvođač je nešto što će biti krucijalno za one ljude koji danas istražuju i one veštake koji treba da istraže šta se istinski stvarno desilo. I Goran Vesić je juče rekao da krivac mora da se traži negde u tom krugu projektanti, izvođač radova, nadzor, investitor. Kad su ovako veliki projekti u pitanju i kad veliki novac daje i država između ostalog, kako se bira ko će biti izvođač radova? To zavisi. Znate šta, ja sam 6 godina vodila ministarstvo, radili smo projekte koji su bili vredni preko 25 milijardi evra. I sve ovo danas suštinski što se radi jeste nastavak svega toga. Najvažnije, i dakle, sve su oči uprte svih institucija u ono što se zove veliki infrastrukturni projekat, koji može da ima i 10 miliona vrednosti, a može da ima i milijardu. Dakle, evra vrednost. Svaki ministar ima svoj način kako organizuje taj posao. Ja sam imala neki svoj način. Imala sam liste projekata, imala sam mentore za te projekte. Organizovala sam sve ljude, dakle, sve one koji su bili učesnici u svemu tome, jer vi nemate samo projektanta, izvođača i nadzor. Vi imate i projektantski nadzor. Vi imate i investitora. Vi imate to javno preduzeće. Vi imate Zavod za zaštitu, recimo, spomenika. Vi imate milion drugih institucija. Infrastrukturu Železnice Srbije. Kad recimo govorimo o železnici ili su putevi ili su koridori i tako dalje. Imali smo neke projekte da imate po 2-3 javna preduzeća. Dakle, mi smo sedeli svi zajedno i rešavali, dakle, gledali dokle smo stigli, gledali gde su nam problemi, rešavali te problemi i radili zajednički. Suština je da nijednog jedinog trenutka i nijednog jedinog momenta projekat ne bude sam, da tako kažem. I da postoje odgovorni ljudi za svaku stvar. Ja sam imala ljudi u ministarstvu koji su bili odgovorni za svaki projekat, imenom i prezimenom. Bez obzira što sam ih ja na kraju organizovala. Dakle,
vodi se računa o velikim infrastrukturnim projektima, pa ne bi Srbija uradila tolike stotine kilometara autoputeva, toliko mostova, bilo da pričamo o prugama, bilo da pričamo o autoputevima ili da pričamo o aerodromima, da ne postoji jedna organizacija koja stoji iza toga. A zašto su ti ugovori tajna? Nisu ugovori, pa vi ste čuli, možda i niste čuli, kad je proglašena tajnost tog ugovora? 2009. godine proglasila ga vlada Srbije, potpisao ga Nikezić. A zašto budu? Zašto oni budu tajni? Ne mogu da vam to objasnim. Nije mi jasno. Ništa tu specijalno nije tajno. Ali kako god bilo, vlada Srbije 2009. godine to jeste proglasila tajnim. Kad ste me pitali za izvođače, Srbija ima strateške sporazume sa mnogim državama. Mnogim. Dakle, to su Rusija, Kina, Azerbejdžan, Turska, Francuska. Evo sad imamo strateški sporazum u energetici sa Amerikom. I kada se prave određeni infrastrukturni projekti, onda se oni prave u skladu sa tim strateškim sporazumom između Srbije i te određene države. Onda sa strane te države, dakle, koja je sa nama u strateškom sporazumu, određuje se izvođač za određeni projekat. Dakle, tako imate, recimo, za određene autoputeve izdvojene izvođače, a sa srpske strane, kako vam kažem, mi imamo, ako su putevi, putevi Srbije i koridori, ako je železnica, mi imamo našu železnicu, znači nije tu sad nekih milion drugih kompanija i onda se kreće put realizacije određenog projekta. Goran Vesić je juče na konferenciji za medije otvoreno dva puta čak prozvao infrastrukturu železnice Srbije i pomenuo i on je istakao da očekuje da se utvrdi zbog čega infrastruktura železnice Srbije u prethodnim godinama ili decenijama, kako je on rekao, nije održavala stanicu u Novom Sadu. Rekao je da je to njihova zakonska obaveza bila. I kakva je uloga tu bivšeg direktora infrastrukture železnice Srbije, gospodina Miroljuba Jeftića? Pa da vam kažem nešto, to su sve preduzeće koje spadaju u portfolio Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dakle, zavisi, kao što sam rekla, od načina na koji ministar organizuje posao, kako će da funkcionišu i ta preduzeća. Meni nije jasno ako je, ali kako da kažem, meni nije jasno ako je recimo železnička stanica bila završena, zašto infrastruktura nije zatražila upotrebnu dozvolu i tako dalje. Milion je tih pitanja na koje smo svi mi nekako mali, kad bi sad trebali da odgovorimo, jer ne znamo milion drugih informacija da bismo mogli dati pravi odgovor javnosti. I zato je i važno da istraga bude temeljna i da konačno saznamo šta se stvarno, stvarno istinski desilo. Do sada je saslušano 40 ljudi. Očekujete li da će ih biti više? Mi naravno ne možemo u medijima da vodimo istragu o ovom slučaju. Besmisleno je, niti je moguće doći do bilo čega na taj način, ali svakako možemo da pratimo na koji način se to radi, jer je važno i zbog porodica žrtava, i zbog samih žrtava, i zbog povređenih, i zbog čitave javnosti. Generalno, šta mislite, koliko ljudi bi zapravo tu moglo da bude u lancu odgovornosti? Jesu li to svi oni koji su stavljali svoje potpise na bilo koji dokument za koji će se utvrditi da je bio sporan ili da dobro nije urađen posao? Dakle, koliko bi ljudi mogli? Pa sigurno oni koji su potpisivali, apsolutno je sigurno. Ali, kako vam kažem, ne znam odgovor na to pitanje. Ovo, recimo, kada su se dešavale stvari u Turskoj, kada smo imali onaj problem sa padanjem onih zgrada i tako dalje, tu je bilo na razgovorima, a i privedeno je 156 inženjera, na primjer. I ta reakcija je bila momentalna? Da, ali su nakon toga, posle toga vođeni razgovori i tako dalje, i preko 100 njih je na kraju prošla ta neka suđenja, ne znam. Pa ne znam, onaj most u Đenovi, isto tako preko 30-ak. Dakle, mi to ne možemo da znamo. Šta god je potrebno i kogod je potreban da da sve moguće informacije, ja verujem da će biti pozvan da da te informacije, jer je to, kao što ste sami rekli, jako važno zbog ljudi koji su izgubili živote, ali važno je zbog budućnosti. Dakle, važno je zbog svega onoga što tek treba da se gradi i radi. Generalni direktor Saobraćajnog instituta CIP, Slaven Tica, on je rekao da nadstrešnica na železničkoj stanici u Novom Sadu, ova koja se urušila, nije bila predmet rekonstrukcije stanične zgrade i da je kompletna procedura tu poštovana. Da li je bila predmet rekonstrukcije ili nije bila predmet rekonstrukcije? Pa to ja ne mogu da vam odgovorim, to ne znam. Ali ponavljam još jednom, ako nije bila, zašto se na njoj radilo? Kako je moguće da se radilo ako nije bila? Pa moguće je upravo iz ovog prethodnog što sam vam pričala da projekat može kroz projektantski nadzor
da se i menja. Može da se menja, ali ne bez bilo kakvog plana na koji način... Saslušajte da završim. Dakle, može da se menja upravo kada projektantski nadzor i izvođač vide određene probleme. Dakle, onda se u svu struku, sve ono što je potrebno, dakle, to nismo vi i ja sednemo pa kažemo, evo, treba se promeni, pa malo ajde da promenimo. Nego, dakle, postoji kompletna procedura, dakle, kako se to radi. Nije to nešto sada neobičajeno, kao jednom se uradi projekat, pa se nikad ništa ne promeni. Pa mi smo imali projekte i 10-15 godina, rađeni ranije, pa kad je došlo do izvođenja, oni su delom menjani. Ono što je taj gospodin rekao, rekao je, nije procedura nigde pogrešena, hajde da vidimo. Dakle, mi to ne znamo, očito se nešto dešavalo. Mislim da je besmisleno bilo kakva vrsta sada... Je li moguće uopšte da to nije bio deo projekta rekonstrukcija te nadstrešnice i da neko uradi nadstrešnicu, a da nikakav nadzor to ne primeti, ne reaguje? Vidjet ćemo da li je nadzor primetio. Vidjet ćemo da li je nadzor primetio, a možda izvođač nešto. Mislim, vidjet ćemo. Kako da kažem, jako je nezahvalno da sad bilo ko, bar ja ne mislim da je u redu, da bilo ko od nas objašnjava, aha, bilo je ovo ili nije bilo ono i kako je moguće. Ne znamo. Ja, koja sam 6 godina radila taj posao, mogu da vam kažem, ja stvarno ne znam. Želim da vidim šta se tačno desilo. Očekujete li da ćemo stvarno do kraja vidjeti šta se tačno desilo? Apsolutno. Sigurna sam u to. Sigurna sam u to. Dakle, to je važno. Mislim da su svi svesni koliko je važno. Važno je da oni ljudi koji su definitivno napravili određenu grešku, jer je svima jasno da je greške bilo, snose odgovornost za tako nešto, jer mislim da nama to negde treba da bi sve drugo dalje zaista se sa nekom još većom pažnjom vodilo računa. Ne razumem i neću razumeti nakon toga bilo kakav strah. Postoji zakon, postoje procedure, svi oni koji se toga drže, sigurna sam dakle, da će uvek uraditi dobro. A da li je neko neki korak preskočio ili neko nije sa dužnom pažnjom uradio, dakle, u ime struke, to je ono što u stvari treba da nam pokaže istraga. I kako sad raditi poverenje građana, na primjer, evo u kompaniju koja radi ovo, koja je radila ovo, a koja radi na jednom velikom infrastrukturnom projektu? Pa ja bih da sačekamo zaista sve izveštaje. Ne dopada mi se i to što svuda slušam i svuda čitam. Možda grešim što sad gledam sve te mreže, ali ta priča kao kineska kompanija radi, pa to ako rade Kinezi ne valja, to nije tačno. Dakle, mi u našoj zemlji imamo preko 30 milijardi investicija samo sa kineskim kompanijama upravo u infrastrukturi. To su najbolje svetske kompanije. Tako da mislim da nije to baš, ne možemo da znamo dok ne budemo izveštaje. Ali ja nisam ja primijetila da u medijima se apostrofira to da li je to kineska kompanija. Dakle, ovo je mogla da bude i američka i ruska kompanija ili ti bilo koja druga kompanija. Mi imamo zakon. Zakon mora da se poštuje. Naš zakon je, zakon o planiranju izgradnje, je jedan od najrigoroznijih zakona pri tome u skladu s evropskim standardima. A kako onda moguće da nam se desi ovo što nam se desilo? Nažalost, ne sreće se dešavaju. Mi imamo zakon, mi poštujemo pravila, mi pratimo procedure. Mi ne znamo da li su pravila poštovana. Mi ne znamo da li su procedure ispoštovane. Je li tako? Znači, u svakom poslu postoji ono što se zove zakon i postoji procedura, ali postoji ljudski faktor. Dakle, mi moramo da budemo svesni da su živi ljudi u pitanju. Dakle, živi ljudi koji su izgubili živote, ali i živi ljudi koji su radili poslove. I bez obzira na sve okvire koje imamo, dakle, mi moramo da vidimo da li je sve ispoštovano onako kako je trebalo da bude. Mi to ne znamo. Dakle, niko to danas, čini mi se, ne može da zna dok ne budemo dobili izveštaje. Ono što ste vi ovde apostrofirali jeste da ovo mora da bude dovedeno do kraja i da se utvrdi odgovornost. I, evo, rekao je to juče i predsjednik Srbije, govorio je prethodnih dana da mora da se izgura do kraja. I on je rekao juče, siguran sam da je ovo tek početak ostavki. Šta mislite, na koga je mislio? Ne znam, ali verujem da će biti još dosta ljudi koji imaju, dakle, koji su vezani za projekat. Znate šta je ovo? Modernizacija pruge Beograd-Subotica je najveći infrastrukturni projekat koji ova zemlja radi. To je najvažniji infrastrukturni projekat. To je prva brza pruga koju mi imamo od kad postojimo. Prema tome, veliki broj ljudi je sigurno uključen u taj posao. Dakle, nije to ministar. Ministar nije kriv. On nema tu vrstu odgovornosti. Dakle, on ima tu političku odgovornost, ali nema, kao što sam rekla, u krivičnu odgovornost. Ali vi tu imate preduzeća, institucije druge, institute, zavode, mnogo toga, mnogo institucija se nalazi u toj jednoj staničnoj zgradi, da ne govorimo o svim projektima. Hvala vam što ste danas bili gošća Euronews jutra.